Poštovani gledalci, ogromno mi je zadovoljstvo kao i uvek da ugostim jednog jedinog Ivana Gavrilovića. Ivane, dobrodošao na Hype i pre svega, evo reci nam, kako si ti danas? Pa, dobro, bolje vas našao i pozdrav svim gledalcima i super sam. Mislim, s obzirom na vreme da se promenilo od jedan put sa leta na ovu kišu i to. Ali evo, ja nisam meteoropata, ja volim samo da je neka dobra energija pored mene i onda sam uvijek u nekom vibe, to jest u hajpu. Nisi, eto, nisi, ne želiš za letom. Kaži mi, kako tvoje leto izgledalo? Meni leto je ovo, bilo mi je super, bio sam puno na moru, negde, kad sve ukupno, negde mjesec i po dana. Nisam nešto pretjerano radio, sam se odmarao baš, ali toliko je bilo nešto, baš mi je ovo dve, tri ona vruća talaca su me tako smorila, da sam jedva čekao da kao dođe kiša. Međutim, sad kako je došla kiša, već osjećam da, znaš, ono kao treba ti već da si negde na nekoj plažici, ono. Dala sam baš tega story kao neki bazen i ono kao leto je bilo lepo za kraj, jedna moja pesma od ranije. To, da. Tako da ono, kao odmah te vuče nostalgija, nikad nismo zadovoljni, znaš, mi ljudi smo takvi. Tako je, tako kad dođe zima, mi žalimo za leto. Kad je vruće, onda kukamo, a kad je hladno, onda opet kukamo. Tako je. Evo, rekao si da si napunio baterije, da li to znači da sad krećeš u nove muzičke pobede? Čujem da si nešto svašta spremio za svoje fanove. Jesam, stvarno. Prvo sam spremio jednu pesmu koja ovako ozbiljnije karaktere što se mene tiče. Znači, ono tipa došao sa ženom, znači, tipa tako tih nekih lepih balada koje sam ja ostavio u mojoj karijeri. Zove se Prvi ples i onako karakteristično je baš za onako pesma onako gdje je ljubav esencija kao baš o ljubavi, danas se malo peva o tome, ali i direktno o tome kako recimo neko prolazi neko vreme pa se onda na kraju venčava i to sve i direktno onako. Ali je u fazonu Petra Grašća, ono znaš, ako te pitaju i taj fazon. I to meni leži nekako to pevanje, znači što imam taj neki promukao glas koji me karakteriše kroz celu karijeru. I meni je to vrlo čudno, što se mene tiče, što sam stariji, ja nekako dolazim do saznanja da mi glas dolazi sve više da izraže, što je onako, mada se to dešava, znaš, baš sam pričao sa Žikom, sa glumcem Žikom, ovim, kako se zove. Todorović. Da, Žika Todorović i nešto smo pevali tamo, imali smo neki kao reality koji je kao promovisao taj neki rock'n'roll, ono i ja sam pevao, ne znam, EKV-a, znaš, ona Milana i nešto kao, i on mi kaže kako je moguće, znaš, nekome kaže ode glas, kaže dole, a tebi je otišao glas gore, kao u fazonu. Tebi se zapravo s godinama glas više poljuša. Da, da, oformio mi se, bukvalno, znaš. Da. A kaže mi, pored te balade, spomenuo si mi još jednu pesmu. E, da, čim sam vidio tvoj kaj, što je bilo fascinantno, znači taj dizel nikako da izađe iz glave. I bukvalno smo uradili to sve posle ove emisije, idem da uradimo još neki mastering, da malo kao taj aranžman napravimo neke remikse i to. I vrlo brzo ćemo da napravimo spot u sljedećih 10-15 dana daš. Ali je fazon ono, znači, ono kao recimo ovaj ruski tekno što se sluši to. Znači svi ono skaču ono. To je neki fazon tvoj, prepoznatljivi iz 90-ih. Da, taj dance, ali onako malo ubrzani, znaš, onako. Kao što sam se ja ubrza s godinama. To. Umjesto kontra, ono znaš. Sve kontra, ovo to je dobro. Sad je 300, sad je na 300. Sad 200 na 300. Da li smatraš da su na tvojoj muzici, ajde svi znamo, ono, odrasle mnoge generacije i tako dalje. Da. Nekako, eto, prošle više decenija od tad, da kažem, ajde, nećemo kažemo koliko decenija. Pa nema različite. Tvoja muzika stvarno nema rok trajanja, možemo da kažemo. Dok, na primjer, danas, kad pogledaš, sve te neke pesme, prognozirano je da neće da traju sad kao što, na primjer, traje 200 na sat ili Hoću s tobom da džuskam ili svi ti hitovi. Da li misliš da sam u pravu s ovim što sam rekla ili ćeš me demantovati i reći da nije tako? Skoro si u pravu. Znači, mislim, namenski se pravi u današnje vreme, se namenski prave hitovi koji uzimaju brzo lovu, znaš. I tako uče i ljude koji se bavaju muzikom. Znači, to nije to kritika nikada, to je prosto takvo je vreme. Znači, brzo je vreme, kompjuter je ovo ono ludilo, društvene mreže, Instagram, ako nisi trenutno, ne znam, znači, aktualni i tako dalje, u trendingu već, sad se već juri i tako dalje, onda sve se to zaboravlja i to je to. I tako će i te pesme koje su u nekom momentu bile jako, jako interesantne, ono, znaš, da traju po mesec, dva i meni je, nažalost, i ima ljudi koji se bave, i mladi ljudi koji se bave na drugačiji način, da ne budu taj mainstream baš bukvalno, ali, kažem, taj fazon koji je krenuo, taj trap i to sve,
I je prosto takav faza, znaš, ne može da ostane kao što je ovo ostalo. Tako je. Neće deca sigurno da pevaju u sadašnje deca u 40-50 godina te pesme koje pevaju sad, znaš, ono kao... Doći će neki, da, ili novi ili će da slušaju tvoje pesme. Ili će da ga neko, znaš, ne može da ga ono kao... Da ga neko renda po glavi i to u pet banki i to sve. E, ajde kad smo već kod rendanja, vidim da si ispratio to sve vezano za Desingericu. Šta misliš generalno o svemu tome? Pa dobro, on je ugasano puno, znaš, ona samo mora da nekad povuče ručno, može nekad da se desi da je to pretarano, ali pa dozvoljeni su performansi, meni se ta muzika lično ne sviđa, ali ti performansi i to sve što se radi, to je dozvoljeno, generalno, znaš. Mada to nema veze sa muzikom koju ja preferujem, gde ja gledam, znaš, da je to neka umetnost, to je čisto izražavanje, onako kako on misli da je to dobro u tom momentu, tako da ne mogu ja sad ništa protiv toga da kažem. Da, jasno, da. Okej, on je, mislim, ono, neuporedivo je to, znaš. Mi pravimo pesmu koju sam onda džuskam, koju sam preksa neću pevao posle 30 godina, ono kao i cela se, ono, sala digla. Na polovini svadbe ja specijalan gost, pevamo Došao ste ženim, pevamo Peva i pevamo 200 na sat i to sad sve i to je taj neki fazon koji je opšte, kako bi ti rekao, opšte prihvaćen, čak i deca to rade, tako da... Evo ja moram da kažem da sam bila pre nekoliko meseci, kad je početak leta bio kod našeg druga Pavla zajedničkog u tranzitu, gde si ti isto bio specijalni gost i ja sam se uverila koliko masa poludela kad si ti izašao i da svi znaju pesmu Dado Šutu ima i klinaca od 16, no nema baš 16 od 18 do ljudi naših godina. Ali jel ti onako to da neku ono dodatnu energiju kad vidiš da posle toliko godina ono izađeš, otpevaš pesmu i svi su nas? Pa da, baš sam razmišljam, sad evo sad, baš ovaj nastup sad što je bio sad zadnji, znači u subotu. Toliko mi je bilo onako neverovatno, ono kao, znaš, ono svi džuskaju kao pevaju, hoće se onda džuskam, ono, znaš, kao da je juče izašao, znaš. Da. Tako da mi je to ono super i onako te 90-te stvarno imaju neki svoj fazon. Sad, neću da sad kao, znaš, ono kao, svako je imao svoj pik i meni je to ono top, znaš, ono. Samo što bih volao da se sad muzika, recimo, radi malo drugačije, da to ima nekog, znaš, ono, tog nekog umetničkog naboja, jer to je ipak umetnost, znaš. Mi smo se, recimo, kad smo radili tu pesmu, ja sam imao i 200 na sat i peva i ne znam, Došao ste ženim i sve to i onda smo, ajde da napravimo nešto novo kao da bude u fazonu, kao da iznenadimo publiku, znaš. Istina, viš kako je to, znači, udri grome, znaš. I to. I onda je to bilo ono sa Milićićem i oni spotovi, razumeš, sve je to bilo, znaš, to su neki pionirski poduhvati. I onda u tom momentu kad je ono rasulo svega i svačega, zemlja, ne znam, rasulo, ne znam se koja muzika postoji, šta postoji, mi pravimo nešto što liči na svet. Što liči na MTV zapravo u to vreme, da. Što ono kao, ono dovodi ljudi do ushićenja, nekog do nervoze, razumeš, ko te ne voli, nekog do ushićenja, ko ceni prave vrednosti. I onda je tebi to u stvari, znači još odavno si ti to doživao da sad ti, znaš, ono kao, ja prosto uvek dobijam, da, dobro si rekla, taj neki vetar u leđa, zato što gde god se krećeš, znaš, svi ti viče, ajde legenda, izbaci tu pesmu, neku novu i tako dalje, kao volili bi da opet čujemo taj neki dance 90-ih, znaš, tako da, baš sam namerno u ovoj pesmi, taj, u Diesel pesmi koja će biti ono kao, Diesel i 90-te pravili vas mama, tata uz moje hitove. Evo, sjajno, da, evo čekam to da čujem. Ali evo ja mogu da kažem... I to je interesantno, intrigantno, onako malo, naravno, svako brani svoju poziciju, mora da brani sebe, drugo ne treba da pljuši, ali brate, znaš. Tako je, ali evo mogu da spomenem... Brani svoju muziku, ja sam predvodnik svih mojih kolega, znaš. Apsolutno, to sam sad tela kažem, ali ne samo po muzici, nekako se ti prednjačuju uvek i u tim videospotovima, na primjer, za Ja mogu biti najbolji spot je po meni i masterpiece tog vremena, znači danas niko slično ništa nije izbacio. Mislim, iskreno, ja sam stvarno pratim tu videografiju i sve još od ranih 90-ih, nisam... Bukvalno, čak mi je jedan drug priča, ja nisam tam bio na koncertu, Đorđe Blašić imao koncert, Bog da mu dušu prosti, i u jednom momentu kaže, ja znate što se desilo, kao, znaš, ono, u South Centru. Kaže, ja upalim televizor, ovo ono, i kaže, gledam neki spot, nečem muziku, mislim MTV, ovo ono, i pojača mi, kaže, ne znam ko, muziku i čuje da je na srpskom jeziku, znaš, pesma koja će se onda džuska. I kaže, pa to je naš mali Ivan i kao, ajmo, jedan veliki aplauz, znaš. Wow. E, to, kao, wow, kad si doživo. I 2011. on dolazi kod meni kao, traže mi kartu
za koncert koji smo imali tad u areni i kao, ajde kao, taj mi za čerke, znaš, kao, nabavi mi, znaš. On je legenda stvar. Ja kažem, Đole, dođem, pa ti si kraj, znaš, ono. Tako da, ono, znaš, to su neke stvari koje, i još 1000 milijardi, ne znam to, sam je bio drugar iz Londona došao, a i kojom se sećam kako smo upoznali prvi put Zdravka Čolića, znaš. Bili na RTS-u neka, ovo, ono, i sad na košutnjaku on je trčao, znaš. Stalno i pokojna Dragana Tripića, novinarka, kaže, ajde mali kao, sedi sa nama, kao da te upoznamo sa Čolom, kakav Čola, znaš, ja tek izaš, ono, klinec, jeste ludilo oko mene, ali on legenda, znaš. I mi stvarno i tamo, on ništa mrtav, ozbiljan, onako, ono, opušten, kao mali dobar si baci kosko. I ja ono knedla tu, moj drug, ajkule, to je katastrofa, znači ono, izgubili se, znaš. On kao, ajde, opusti se, super je, bre, samo šljakajte, bravo, klinci, on i to. Znači, neosporno je da su te cenile i pa da, cenite da, i starije kolege. Pa da, kad izaš u taj spot, ko ću se onda džuskam, to je bilo što, ja odem kod Adica njegovog, znaš, menadžera, odem, pa oni žive baš u, tamo u centru grada, Takovske. I ja puštam ovo kad neko ulijska puljača, on trčao po gradu, znaš, da ga niko ne provali. I ja kažem, dođi, molim te, znaš. I on gleda, kaže, mali super. Sad da ne pričam, da ne ispane se nešto, hvali mi to. Danas, dobro, ja sam te pitala, nije da se hvališ. Ako danas ako nemaš sliku i to se vidi, znaš, ono, da dokažeš nešto, oma ti kaže, vidi ga, ovo je žela, ko pas. Dobro, to je sad ovo novo tehnološko doba. A ja molim te pitam, Ivane, kako ti smatraš da si ti sad to što si napravio od 90-ih pravio u ovoj eri, znači ovih digitalija, YouTube-ova, svega i svačega, TikTok-ova, da li misliš da bi to bilo to ili bi bilo nešto drugo? Pa ne, u novčanom smislu bi bilo ono kao milijarderi, znaš ono. E sad ne znam da bi ostavilo to toliko traga. Pa ne, to je neuporedivo vreme, znaš, mi smo ono, ono je bilo totalna neka analogija, znaš, ono, trudili se, sad je sve i tehnologija napredovala, tako da, ne verujem da bi bilo to, upravo si, super ti je pitanje. Bilo bi u materijalnom smislu, znaš, ali ne bi tako. Ne bi toliko duše bilo svema, da. Toliko mi dugo radili te aranžmane, posvetili se tim pesmama, živjeli u studijama. Znaš, ono, pa menjali vokale, pa ne sviđa mi se ovo, ajde da ubacim ovaj bas. Pa sve ono što smo radili, to ti je kao sliku kad crteš, znaš. Tako je. Svaka pesma, znaš. I onda kad ti takvu energiju uložiš sa ljudima oko sebe koji su bili tu, a bili su baš onako neki ljudi koji su isto tako volili sve to što rade, znaš, bila je prva ljubav na prvom mjestu, pa tek onda produkt kao pare. I to pare, stvarno smo imali, ono, mislim, putovali smo po celom svetu, ali nisu bile one primarne da bi ti kao sad se bavio muzikom zbog pare, znaš. Nego je to bila nagrada za ono što ti radiš, znaš. Tako je bilo suprotno. Evo, juče je 5 godina prošlo tragične pogibije repera Dalibora. Da, gledao sam sinoć baš. Jesi gledao, svi smo gledali. Kaži mi, jesi ti njega imao priliku da upoznaš? Pa kako da ne. I družili smo se i tih 90-ih, izlazili stalno u Zvezdu i onako baš, to je jedna tragedija što se desilo, onako, baš prošle godine, njegov brat rođeni ima glisev, jedan koji iznajmljuje tamo i snimali smo, ja i Rasko Janković neki spot i bio je njegov brat rođeni tu sa nama. I onda umjesto, znači ono, kao treba da budemo veseli, mi smo taj dan proveli plakajući, malte ne. Onda me on zvao i tako i i bilo mu onako teško što se bavio tim nekim, još uvijek ne može u sebi da pređe, barem je on tako meni pričao njegov rođeni Murazir, ali da, bilo mu teško da se bavio tim ekstremnim sportovima i to, znaš, kada je dobio decu, ali nikad se ne zna, stvarno, to je bez veze, mislim. To je prosto neka sudbina, a Gru je bio ono, okej lik, ono, bratska faca, znaš, a Deja bio šmeker, ono, i za devojke i za sve, tako da, ono, žao mi je mnogo, pogotovo što smo zadnjih 2-3 godina bili na Koponiku gore, on je puštao već muziku, a ja sam pevao u jednom drugom klubu i ono preko dana, on je vodio snowboard, ono stalno nešto ludovo, ali ja volim ski i tako, šta ti kažem, neka mu je veća slava, mnogo mi je teško na klubu. Ima mnogo ljudi koji se stvarno izgubili te života, ali on je bio prosto tu, bili smo svi tu zajedno, nekako i Montenegrici, i Gru, i Limen, i ja, i ne znam, sestre Kovač, i svi smo bili tu i svi smo se družili, znaš, svi smo izlazili tada u tim istim klubovima, znaš, bio je Soul Food, ne znam, bila Zvezda, bila Akademija, bilo je to tu nekako, znaš. On iz tog skroz underground rapa došao malo u tu neku malo kao komercijalniju rap varijantu, ali to je bilo toliko dobro, znaš, ono, tako da, to su nezaboravne stvari, znaš. Tako je. Tako da je baš lepo što se obeležilo to zbog njegove porodice, to je zbog svega i zbog
svih ljudi koji su ga volili, stvarno. A da li si u kontaktu s nekim od ovih svih ljudi koji si sad nabrojao iz 90-ih? Pa, jesmo, tu smo, viđemo se non stop. Mislim da god odemo, ono, kad se vidimo, mi se tu nešto, ono, kao prepoznamo, jer smo iz tog doba, iz tog vremena i pričamo stalno o tome. Eto, meni je žao što niko neće da radi neke nove pesme, neke nove hitove u tom fazonu, jer to je fazon koji ne prestaje. Ne treba da se menja ništa, znaš. Ja još uvijek jedin imam neko, čini mi se, ono, kao neki, onako, najveću energiju, ali tu su, ono, kao, čujem se, ono, Doktor Igi, ne znam, tu je, ono, Anabela, slađa se baš vidjeti svaki dan. Da, vidimo Anabela i Gagi, uspove Pavle da ih spoji, nastupali su, jeste. Došli su u tranzit. Pa eto, vidiš ti sam taj tranzit i ta stranica od Deca 90-ih i to je jedna jako dobra, onako interesanta priča. Neguju tu ljubav prema 90-ih muzici. Pa da, i cijel je taj fazon, evo sad, kad budem radili spot za ovaj dizel i to će da bude super. Da. Jer imamo cijel outfit, imamo Bokija koji je ono legenda, Bokija dizel koga svi znaju. Čovjek koji je ono 30 godina skuplja, ono ima dve gajbe pune. Stvari iz 90-ih, znaš ono. Metalne kajševe, ono. E, ali ide uskoro Halloween, zanima me, hoćeš, jel to, posećuješ te žurke gde su ono maskirani svi? Pa što da ne, meni je sve interesantno, ono, tako da, ono, vidjet ću, ja mogu se maskiram opet u trenerku, brate, obučem neko. Mislim, meni su maskirali žurke, znaš, ono, kad idem do pena. A to? Ovo sad u Bijeljini, nemu sad se setim. Ove sam bio i sad ja ulazim i kad ono svi, brate, kao da sam došao 95. znaš, ono, na koncert. Kao vreme puno svi. Da, klinci obučeni, ono, svi. Uvučene trenke u pantalone, to su kajle neke, razumeš? A ja došao normalno, znaš. I ja brzo rekao, nađem i trenerku, ono se presvučem, znaš. Da me neko ne bi izgađao, znaš, kao vidi, mi se spremili za tebe, a ja kao kulijana odelo, ono, znaš, da. Fenserici i to. Tako da sam rekao, Ivane, više to nije za tebe nikad to. Evo, moram sad malo, da provadim temu. Zanima me, ti si neko ko je okušao si se u gotovo svim reality formatima. Ja, jesam. Tako, kaže mi samo da moram te pitam, iz kog nekako formata pamtiš da ti je bilo najlepše i da si imao neko pozitivno iskustvo? Pobedljiva farma, ovo u Lisovićima, znaš. To je bilo meni najlepše, znaš, tako da... Da li znaš da sad počinje projekat kod nas koji će se zove Imanje? Da, znam da Saša to uze i to sve, tako da... Što se toga tiče, tu postoji daš neki sistem, onako, ovaj... I tad je postao sistem vrednosti, u smislu da su ulazili poznati, znaš, i ono kao... Ti tu dobiješ, ne znam, radiš po ceo dan, malo se snalaziš u nekim drugim situacijama, ali si to što jesi, znaš, ono kao pevaš, propagiraš sebe da te ljudi malo bolje upoznaju, ne moraš da budeš manijak, ne moraš da glumiš po***, ne moraš da se biješ i tako dalje, ne moraš da budeš ono kao, znači da se blamiraš na sam moguć način, nego ima formu, znaš, i tako da onda ti posle toga imaš zamaj da radiš još jedno godinu, dve, sigurno. Tako da zbog toga je to imalo puno logike, ovo sad se meni lično ne sviđa, znaš. Nisi konzument toga, ne gledaš ovo. Ne, mogu, mislim, evo sad sam vidio, Gasta si ušao i ne znam tamo... A rekao je da neće. Da, Baki, Be Free, ono, pa dobro, znaš šta, to su dobre ponude, ono, novčane, verovatno, tako da ne može da se zameri ništa. Tako je. Evo, molim te, pitam sad malo i o tvom privatnom životu. Kakav je Ivan Gavrilović kao otac? Jesi strog? Pa da, ja sam strog, ja sam... Meni su Čale i Keva dva sina, onako. Ilija mi je Čale, više mi je ono, ove Nikole malo, onako... A koliko oni imaju danas godina? Pa oni su 22 i 25, znaš. Jo, i oni izlaze. Pa ja sam ih dobio sa 30, znaš, kao što. A i su počeli... Ne, ali jaka je fora, jaka. Svi smo zajedno dole žurka, ono kad me neko pozove, čak je Ivan i to je kao, nema da šamara. A najjače je Marija, to mora da ispričam ovako sad. Sad si ima otvorila skroz. Ima 2 metra, dečko, njihov drugar, ovo, on i kad mi kaže ovako, znaš, sad će da ustane malo ovako i gleda me ovako dole i kaže, čekaj Ivane da vas pitam, ja kaj Marija, slušaj, nema da to čika Ivane, kad te budem udario. Jel ti ja ličim na čiku? I tako da me ono, znaš, sa njima sam super i pravimo stalno neke, ono, sprdnice, sad menjamo već stvari, ja im kradem ono stvari kad mi se sviđaju oni meni, to mi je top, ono, znaš. Da. Ono, i tako da, ono, oni su isto super fazono, znaš. Kada supruga izlazi s vas trojicom na kraj. To je baš... Mi smo šov, ono. Jel da, njoj uvijek zabavno. To je haos, kod nas je stalno zabavno, znaš. Jelina Marina, ono, će da rikne od svega, ali dobro, dobro.
Ne, dobro, dobro, baš je onako, ono, okej, komunikacija. Tu ja, mislim, kad je trebalo u nekim momentima, stvarno sam, ono, potrudili smo se da ih izvedemo na pravi put, da budu dobri ljudi i to. Da ne odu nekim lošim putem. Međutim, ovaj sad, stvarno, kad vidiš da je sve okej, mada uvek postoji neki zent, ono, da, znaš, ono, kao da ne bude... Ali smo stvarno, ono, okej ekipa, i njihovi drugari, i drugarice, i to sve, znaš. Ja im više, vodite me na žurke malo, ono, kad keva putu i tamo. Ali ima toga. Da, da, kako nema. Ima, ili da? Oni kao, daj bi, kao, sad će keva, znaš, oni to misli da se neće, znaš. Ne brojite, vidiš šta. A to su legende, znaš. Ja mogu ja da, kad izađete, ono, da na gajbi da budem sam. Da čuvam. Da ne, da kao čuvam gajbi i da budem sam, kao da. A kaži mi, ovaj... Super. Šta se generalno dešava, mislim, eto, jesi ti i dalje u s Marinom, u braku, vi ste zajedno, hvala Bogu, prevazišli ste sve, ma, ono, da, iza vas je to. Kaži mi, jesi nekad poželao, mislim, dobro sad u ovim godinama, neću to te pitam, ali da li ti žao što, na primjer, nemaš ćerku? Pa ja sam Marini govorio, pa jedno, minimum imam 5-6 godina, znaš, o tome da stano da imamo ćerku. I žao mi, kako nije žao, znaš, i sad kad vidim ovu malu decu, ja, znaš, ja bi... Negde bi volao da ovaj... A dobro, imat ćeš unuče možda. Ja, sad ne. Znaš, ne bi volao baš još. Rekao sam im pre 35-a, ne bi se ženio, znaš. Je li tako? Ne, ne. Pa dobro. Da ne bude dedu. Kaže mi ovaj... Ali lepo je da, čerkica je super. Jeste. Evo, molim te pitam, da li te devojke startuju i dalje? Da li dobijaš neke nepristojne ponude putem društvenih mreža? Šta se tu danas dešava? Da, pa danas je to, pa dobro, to je transparentno otvoreno i toga ima stvarno koliko hoćeš. Sad dok si dilao, onda se pecaš na te stvari i to. Ja mislim da što se tiče žena, da sam ja ono, ne prošao sve limite i razbio ono sve pikove, nego... Ja mislim da bi mogo malo da ga primjenim, znaš. Ali ne vidiš li da se malo vratimo u prošlost? Da te pitam nešto vezano, što sam skoro pročitala i bilo mi je onako simpatično, jer ja znam koliko ste vi pre više decenija i harali i sve to. Pročitala sam nešto što si izjavio vezano za kolegu Kneza. Ama da, Nenad je... Aj, molim se sad specijalno za hype, da mi je spuštio anegdotu. Da, sad ću da pričam ono kako oni su to pričali kao... Ne, ne, mi smo voli... Nisam tela tu reč da iskoristim, ali evo... Da, da, jesam, da, to zato što ružno zvuči. Ma ne, nego smo mi bili u tom fazonu, putovali zajedno stano i onda ovaj... Prvo sam ja pravio žurke kod mene na Gajbi u Dragosa Jovanovića, tu sam bio iznajmio sedmica, tako ove brate tamo, oni su digli spomenik meni živome kad sam otišao, jer jedno 3-4 godina. I bio je prvi događaj, ono, Stefan, vademo neko, Stefan Milenković ulazi tu i mi smo stano dovodili neke devojke tu iz spotova i to. Trezor je bio tu preko puta. I on kao, idem kod bake, rekao, ajde da te vidi ova devojke. I onda išao kod bake jednu godinu dana, međutim, znaš, ono, prvo ovde i onda kod bake ide oko keci. To je bilo u to vreme, a bilo je i to vreme da, ovaj, smo stano putovali tako da smo, ono, pa bilo je logično, ono, što odemo, recimo, u Interku, jedno, nam se djeca smo bili u Interku, mislim, sad je to malo ružno, djeca su na velike i to, ali tako je to bilo. U Interkontinentalu smo bili 2-3 dana, smo izlazili, razumiješ, to je bilo, ono, samo menjaži, to je ta katastrofa jedna bila. Mi kao sedimo, ono, znaš, jer zato što je bilo, pa pevači, znaš. Pa to, pa ja. Pa Jay, ono, ode, recimo, pokrenje, znaš, ono, on bio mali, ono, pa ja nisam nešto baš visok, znaš. To je tako da smo voli uvijek da imamo neke visoke ribe, znaš. I mi, on kaže, aj sam, kuda ćemo, znaš, otvorio taj klub i to. Kaže, sedi me tu i udari to ovako, to se boje njegove pore. I mi za Vršac idemo u košakaški klub, ono, sve metar 80, metar 90, one ribe što... Znaš kako nam je bilo, i dovedemo ih u Beograd i to ih kao napadamo i gledamo, pa se penjemo ono na barske stolice i to, znaš. Ali bilo je stvarno ludilo, znaš, tako da. I ja uvatim jednu ribu, 1,93 m, znaš. I to je sve bilo dobro kad si sam, znaš. I mi idemo na utakmicu Zvezde, ne znam koji igra još. I ja joj kažem, nemoj da si me, znaš, ona držala za ruku i to. A ide i Jay, znaš, sa njegovom to mislim. A Jay rekao pre toga, kaže, čim uđem u salu, ti ga zagrli kreni da ga ljubakaš, znaš. A plava loža neka je bila s leve strane tamo u Pioniru, znaš. I mi sad dođemo tamo do te lože, ima jedno, pa, 20-30 metara šetaš. I ova krene da me grli, ovo da me ljubaka i ovo, vidi ga, ovo je cvikovan i 200 nas. Ja kažem njoj, skloni se, bre, debilko, bre, jedna, bre, od mene, bre, beži, bre, znaš, a Jay se smije, ma daj, kao, bravo. I viče publici, kao, aplaudirajte, vidite kako ima devojku, kao, znaš, ali.
sjajno. Znači, takav je to. Mislim, hoću da kažem kako smo se mi zezali, znaš. Pa to mogu da zamisli koliko anegdota imaš. Tu ima milijardu anegdota, ti ne možeš da ne, pa to je katar. Pogotovo sa Jacksonom, Jackson je bio kralj. Da, vi ste baš bili dobro. Pa on je bio otvorio onaj klub i to dok nije postao, ono, dok ga nije izdavao, to je na tri godine. Smo mi dve, tri godine smo stvarno bili tamo, znaš. Kod njega tu Kolarac gore, onaj, znaš, filozofski fakultet i to. Filološki si faksovi i mi izađemo gore, kaj si iđete dole na piće i to. I tako. Pa dobro, to je normalna život, znaš, tako da i ovi klinci danas isto imaju puno devojka, sigurno je lepo proživljavaju te dane. Nama je to bilo super, baš je bilo dobro. A moram da te pitam, da li smatraš da si, mislim, sad svi znaju i priču i o Mariji Milošević i to, da li smatraš da te nekako život poštedeo, da si mnogo, mnogo puta možda da izgubiš glavu ili da si dolazi u stvarno opasne situacije? Pa jasno, kako ne, pa misli to gledati, ne znam, ne život, nego Gospod. Da li kažeš nekad, Bože, hvala ti, pa ne znam, ono... Pa hvala, znaš ti, to je najjače zezanje, znaš, Žika Bugačić i sa Dorčela Džavi, znaš. Kad je sve to prošlo, ovo ludilo i to sve, kaže, sad si na lerku, kaže, šta te boli uvoda, nemaš više banki, da nikad pesmu ne izbrtiš, imaš život, kaže, živ si zdrav, osposan, ali i to sve. Tako je. Nisam u našto u tom fazonu, još uvek, ali možda će jednu godinu, dve, kad me prođu svi strahovi od svega toga, znaš, pa onda da kad legne onako, pa da. A koje ti strahove imaš u životu? Šta su to strahove? Pa, šta je sve se dešavalo, ta jurnjava i sve to. I posle toga, i kroz te sve, znači, nastupe, koncerte, ne znam, susrete sa ljudima raznih vrste, razumeš, ono, i tako dalje. Pa onda posle Marije i to sve, taj život, pa, znaš, ono, opet se izvučeš, opet i Bog da novi život i tako dalje, i tako dalje. Pa to sad sve nekako si na neki način u tvojoj podsvesti strahuje da se vraćaš unazad, znaš. Tako je. Ne strahuje da se ti pašiš nečeg sad, to ništa nije više, sve je naravno, nego čisto da se ti vratiš u sve to, pa da ti onda možeš to lepo da prepričaš ljudima koji to treba da rade, pa da onda ti to urodiš, jer stvarno je, što ti kažeš, trirao ono na maks, razumiješ, ono, ozbiljno, znaš, ono, na ivici života i smrti. Ali isto tako, bilo bi i tih lepih nekih stvari, razumiješ, koje su ipak prevladale. Ali bi bilo interesantno, stvarno, baš si dobro pitanje postavio. Ako ništa, barem neki memoari, neka knjiga, nešto, moja, da, to da daš nekom drapiš za tebe. I memorija mi to, opet. Ne, nego ćemo da napravimo nešto. Pana, moj menadžer, bivši, sad je bio isto tamo gde sam ja pevao, ustao i kaže, pa si ti ludi, isto to mi rekao pre par dana, možda pre 2-3 nedelje. Pa eto, vidiš, ljudi nekako koji te poznaju, slično razmišljaju. Pa osjećaju, znači, zna se to, bogat je bio život, bogat susreta sa svim tim nekim ljudima koji danas ne postoje, mislim, nažalost, nema ih, razumiješ. Pa onda druženje sa njima, pa evo sad moj drug Ajko došao iz Londona, pa se prisjećamo svega toga, razumiješ, on je tamo 30 godina, pa sadašnji ljudi koji su tu oko tebe, koji te okružuju, pa onda, ne znam, društvo i srednja škola, šta smo se radili, pa za vreme karijere to je bilo stvarno, ono, nevjerovatno, ono, jedna scena, recimo, ne znam, ja u Skadarliji i neki je se napio, se bio izrogirao i hteo da me maltretira, znaš, ono, i kao, ajde uzmi, kao, bili su oni čistači ulice, znaš, ajde kao, uzmi metu, kao, znaš, i kao, i peve 200 na sad, ne znam da je bio sa nekom ekipom, znaš, i sada tamo sede Vuja i pokojni Dadinja, znaš, iz, i onda oni, odmah zovu ovog drugara koji mene čuva, Ajkulu, i onda on kaže, hoće, kaže, mi da rešavamo ovo, kaže, ili ćeš ti da rešiš to, znaš. Kaže, nemojte vi da rešavate, jer oni ako rešavaju, oni to rešavaju u kreč, onda i to. A kaže, evo dolazim ja i onda u 5 minuta i tako, znaš. Mislim... Uvek si nekako imao za prijatelje i momke, i svi su te uvek poštovali štitili. Zato sam odrastao na Zvezdari, znaš, Zvezdara je čudesna i tamo su svi, znači ti ste sami. Tamo su svi onako prijatelji, bez ovdje ko se sa čim bavi. Tu istu takvu sliku i takav kolaž ima isto i Dorčel. Mislim, Beograd ceo je takav u tom fazonu, nije važno ko si, šta si, ono, od kriminalaca do, ne znam, do naučnika, profesora, do džeparoša i tako dalje, svi su se družili. I svi su izlazili na ista mesta, znaš. Na Dorčelu to je bila Regina, ne znam, ovo na Zvezdari, ne znam, bila Žičevo, ono, kad smo bili klinci, posle toga malo Šljuka, kad je Dutaš klub i to sve već je bilo kao fancy. Ali odrasli na Olimpu, skakali sa desetke, ali ono i tako dalje. I dolazili, znaš šta, moj tata je držao servis, razumiješ, i svi su mu dolazili tu.
Čak, evo sad ću ti jako ispričam jednu situaciju. U jednom momentu, znaš, ne znam koliko sad klinci znaju ko je bio Šljuka, verovatno znaju, ko je bio Bane Grebenarević. I sad, u jednom momentu, oni su najveći nepri, to je Voždovački klan i Zvezdarski. A u istom momentu i jedan i drugi dolaze kod mog Čaleta da popaju kola. I Čale moj beži gore, kaže, Ivane, šta da radim, gotovo, rat. Ko grožje kad je upukarali. Da, grožje. Grožje. I kako je ta situacija se završila? I ovo, ono, i sreće, bio je još jedan drugar i mi izlazimo i jako šurate, reko, brate, dolazi ovaj, brate, molite, nemajte. I oni samo u rikvojci, kaže, sreće, kaže, da, naš, zbog čeka ljubi i to, zbog Čaleta i to. Da, sigurno su svi gotivili tvoj tato, niko nije hteo. Da, i mi, znaš, ovaj, Šljukin otac išao sa mojom mamom u odeljenje, pošto smo mamom majke iz Prijepolja, a od ovoga Baneta Grebana, njegov Čale bio drug sa mojim Čaletom. Tako su, to je sve Beograde mali, znaš, ono, koji su stari Beograđani, koji su odrasli tu. Tako da smo, ovaj, znaš, onda se to rešavalo tako i onda prosto su se svi znali među sebe, znaš. Jesu to za tebe neka lepa vremena kad pogledaš? Pa jesu, šta, i Kristijanov otac isto, pa onda, ne znam, od Knela, Dečka Buca, pa svi su oni neko bili jedna generacija koja je, ono, pričala nama o tome kako je to nekada bilo. Pa onda, posle toga, smo mi rasli, ja sam više rastao s gitarom uz njih, jer su oni isto bili opasni momci, ja su se bavili tim, ono, bavili tim poslom, ali si bio sa njima, družio si se, sve to, kad nešto treba i tako dalje, tu si. Ali, mnogo je lepo, znaš, ono, i mene su doživljavali to, znaš kako da ti kažem, oni su svi znali, svi te ljudi koji su se bavili sa one strane zakona, nikad nisu znali kad će to, znali su da će nešto da se desi kad tad. I kad ja dođem, to je onda, znači, ono, opuštanje na maks i onda, znači, ono, kao, idemo dobro da se zezamo, ja krenem da pevam, posle 15 minuta dođe, ono, kako pevanje, sedi sa nama, dođe i ribe i to. Onda ja, recimo, kako je to bio, hoću da uzmem, pa, znaš, da mi daš repa, kaže, idi bre u kasu, kaže, uzmi tamo, znaš, ono, znaš, to je tako, gotiv banana, ne znam, iz Vršca, pa u Paradizu i tako dalje, u Novom Sadu i to. To su bile stvarno nekako drugačije vremena nego sad. Sad je malo sve, onako, ima neke postulate, ima sve, ovo je bilo više onako i druženje, ali smo imali i neku zaštitu, ali smo imali i puno love i niko nas nije gledao da preko nas zaradi, nego preko nas da onako doživi tu neku ono kao sreću u tim momentima, znaš. Stvarno to je i njima bilo za pamćenje, znaš. Bilo mi lepo da sedno da budu nekako malo i družili su, i glumci se družili, i svi se družili i to je bilo normalno, znaš, tako da prijeli mi je to društvo. E, pa ti kažem, mnogo mi je ovo bio prijatno da pričam s tobom, da se malo prisjećam od tih nekih stvari, jer smatram da si ti jedan od možda najkompetentnijih ljudi iz tog vremena da pričaš o tome, a opet si nekako duhom još uvek ono tu. Gotovo, još da sam duhom, ja sam se, ima onaj film, onaj, gde se čovek rodi matora, a umre... Benjamin Button, da, ti si Benjamin Button, tako je. Ko je glavni glumac tu je? Brad Pitt? Brad Pitt, da. Da, Benjamin, ja sam srpski Benjamin Button. Da. Ja sam polako idem u bebu i to već, da sam sve mlađi. To, da, sve si mlađi, mlađi, viš, pohvalila sam te prema što krenuli. Kad budem imao 90, ima da me nunaju, razumiješ? To ti kažem, da. Ima da peva, ono, nunaj mi, nunaj. Sin moj, kao peva, nunaj mi, nunaj. Mislim da je okej s ovim i da odjelim ovaj intervju. Da. Hvala ti puno, Ivane, čekamo da izađe balada, koja se zove, kako? Znači, Ljubavi, to je prvi presi. To i Dizel, naravno. A Dizel će da bude pun gas. Tako, i čekamo naravno da vidimo neki nastup u Beogradu kad te pesme izađu, da malo i to ispratimo, da vidimo kako će sve praviš. Pa hoćemo da, hoće se da malo pozabavim baš tim promocijama i to sve onako. Hvala ti još jednom što si izdvojio vreme i bio gost Hype televizije i mene. Hvala i vama i hvala Hype i svim gledacima. Ćao.